I zdravo svima ljudi, danas kao što vidite igramo novi serijal, tačnije pravimo novi serijal, igramo PES 10, kao što vidite Master Ligu. Ja sam već dve utakmice snimio, sad ćete vidite, ovdje sam izgubio, ali ovo je kup, nebitno, a ovdje sam pobedio. Prvi put nisam namestio zvuk, tačnije, iskreno bio sam budala i zaboravio sam da upalim zvuk. Pa sam se ja napričao ko debil, a ništa se nije snimilo. U stvari, zvuk se nije snimio. A drugi put je, i nisam znao da da klip ne može da bude previše dugačak i YouTube mi je zato izbrisao klip odmah. A meni se renderovalo i u 1800p-a i ceo dan mi se renderovalo i sve i ništa od toga. A dobro, život ide dalje. Danas igramo meč protiv Jorudbenga, protiv ovog tima i idemo. Dobro, oni su to sve odredili. To je to. Idemo. Ajmo, Lekić. There's a fabulous sense of occasion. Lekić, ajde Lekić. Pišite u komentare šta bi mogao da snimam, pošto uopšte nemam ideju. Ne, molim. A dobro, mislio sam da će da bude penal. Dobro, pišite mi u komentare šta biste voljeli da snimam. Evo je šansa, ajde, mrš, Lekiću, mrš! Ajmo, inače da, nisam rekao igram sa Crvenom zvezdom, ima ja Crvena zvezda u PES-u. Volim je i sve mi je zvezda, crveno-belo mi je zvezda, crveno-bela mi je soba i eto, uzeo sam zvezdu. Idemo, evo ga, evo je šansa, gore, Isak. Lekić, ajde Grmalj, šuta. Dobre, tako je, dosta lijepo, 1-0. Tako je bre, Lekiću. Ovo ću da skipujem, ali lijep je go, sad ćete da vidite. Ne znam stvarno da li je ovo top player, ali ovo je tako izgledalo ovako. Idemo dalje. Ne, samo nebo. Dobre. Ne. To. Pavloviću, ajmo. Ja se izvinjavam ako se čuje previše tastatura, pošto ne snimam sa nekim dobrim mikrofonom. Znači ne snimam ono sa solidnim mikrofonom, ali mi je mikrofon dosta nizak i približen je tastaturi, tako da kada ovo uradim, čuje se do Smedereva. I evo nas opet, nastavljamo drugo poluvreme. Kao što sam rekao, pišite u komentare koje igrice da snimam. Stvarno nemam ideju. U stvari imam ideju, ali hoću da čujem i vaše mišljenje. Ako mi se svidi, idit ćemo sa tim serijalom. Tako da, klikćete u komentare. Ne, dobre, idemo. Ne! Ne! Kako je ovo moguće da bude go? Ovo go. Ovo je kao go. Koliko ovdje zajebava koga? Koga ovdje zajebava, sam to da kažem. Ajme, šta je ovo? Pavloviću, konju glupi. Ajmo, idemo dalje, nema vezi, idemo još jedan gore. That's a foul. Referee quickly at the scene of the crime.
It's a Ne, fair nemoj old Paolo, distance ne. out, so he may be looking to cross it. Ne, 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 dobre. Ajmo, sada kontra. Kontra. Idemo. A daj, beži. Jadni su mi igrači. Play Jadni. just beyond the hour here. Lassity. I to bi bilo to. Skratio sam ovaj klip do kraja utakmice kako ne bi klip trajao do Boga oca. Samo da vam pokažem, bilo je 1-1 na kraju, ništa zanimljivo, imali su par šuteva. I to je to. Isto 1-1, tako da ništa. Dobro smo prošli, u ligi smo, mislim da smo treći, evo piše. I to bi bilo to. Ako vam se klip bar malo svidio, ostavite jedan lajkić, šerić i subscribe-ić. I to bi bilo to. Ćao!